Svi projekti koje smo do sada realizovali su dali zapravo veliki doprinos romskoj zajednici i ja ne bih ni jedan od njih posebno nekako izdvojio. Naš tim već 13 godina predano radi, prvenstveno sa mladima, na njihovom osnaživanju i podsticanju obrazovanja kroz različite vrste radionica, edukacija i različite vrste podrška. Ali ono što je našem timu zapravo možda i najbitnije jeste da kroz naše programe uključujemo decu od najranijeg detinjstva. Zapravo bitno nam je da sva deca budu uključena u naše programe ranog razvoja. Kada govorimo o starijim, odnosno o njihovim roditeljima, takođe pružamo i podršku u smislu ekonomskog osnaživanja Roma i Romkinja, pa s tim u vezi naše udruženje u partnerstvu sa Udruženjem poslovnih žena već 3 godine unazad sarađuje na njihovim projektima i jedan od rezultata jeste u stvari da je za te 3 godine preko 100 žena prošlo kroz proces obuke za pohađanje različitih zanimanja, odnosno prošli su kroz tu njihovu mentorsku podršku, a neke od tih žena su danas u stvari i preduzetnice. Rezultat zapravo tog projekta je u stvari i priznanje koje je naša predsednica Radmila Nešić dobila prošle nedelje, cvet uspeha za ženu Zmaja. Naime, ona nije ušla u onoj kategoriji takmičarskoj, već je ovo posebno priznanje, a priznanje se u stvari odnosi na podsticanje preduzetništva kod žena iz osetljivih kategorija društva.